Bog i batina, bebica je stvarno bio Bog i batina. Ovo je, brate, ovo je dobro. Jeste, i trending gori sa ovom pesmom i svakim častom. Ovo će biti jedan od legendarnijih klipova nastupa. Pa Maja je dobro odradila posao stvarno. E, ovog jutra sam ja Bog i batina u kuhinji. Nadam se da će mi ovo poći za rukom što sam smislila da napravim. S obzirom, znaš kao ovaj munir. Da je ovo losos koji trebam da isečem na, kako se kaže, karpaćo da napravim od ovog. Probaću. Srećno mi bilo. Moje kolege mogu da nastave da čitaju poruke sa Vibera. Evo, moram kažem, jedna poruka je stigla, mislim, poruka, poslali su mi fanovi, tako kažem, ljudi koji nas prate, gledaju, kaže, story od Jelene Batos, kaže, samo ću vam ukratko objaviti par snimaka i datume, a vi sami čitajte između redova sve. Ja nemam vremena da objavljujem stalno i da pratim, ali ovo vam je dovoljno za vas koji imate klikere. Dobila sam tonu poruka nakon reda, ovo vam je deo odgovora na vaša pitanja. Čim opet nađem vreme, nastavljam. Samo ne zaboravite da je Jelena Batos bila prva koja je sve prozvala glumom. Gluma da su raskinuli jer hoće da se obogate brzim putem ili glumi da bi zaradila za oboje pare na kontu raskida. Zato se svi lepo ograđuju i niko nikog ne vređa. Mislim, to je na kontu Alex i Dejana Batos. Probat ćemo nju da uključimo. Da vidimo, Filipe, probat ćemo i Bilala da dobijemo. Ja sam Bilalu poslao poruku, ako dečko bude hteo, pozvat ćemo ga. Ja nemam njegov broj, a neću i na silu nikog da smaram. Ako on bude hteo, ako ne, nikom ništa. Pratite na Instagramu šta dečko kači i to je to. Mada je stavio samo Fajront. Da, pozdravlja nas Snežana iz Kruševca, pokazuje svog psa kako uživa sa njim. Bobi nas pozdravlja. Bobine! I momčilo pozdravlja. Jedna poruka je stigla od Bojana Radović, kaže. Jutro, ekipo, najinteresantnijeg jutarnjeg, mici, prelepa si kad se setim kako su te omalovažavali. E sad, kada si se izdigla, je ostala gospođetina kao što si i bila. Sad su svi sa tobom dobri, svi su ti prijatelji, jo. Nemoj pogrešno da me shvatiš, ali Bora, Filip i Jelena, veruj mi, jedini pravi prijatelji. Ljubite jecu, svaka vam čas, bez pripreme, košuljice, misiju, vodite profil. Bojana Radović, kažem. Svaka čast ta energija poslije dizati iz mrtvih. Pa imamo mi uvijek košuljicu, naša režija radi vredno. Uvijek su tu naše organizatorki, naravno urednice. Mi to pročitamo pre, košuljica nam je tu da se uvijek vratimo na kolosek i naravno urednice da nam kažu šta ako ne valja nešto. Ali uglavnom, mi imamo politiku emisije da ide sve spontano, ali ima neki red. Zna se koje vreme se kuva. Zna se kad su uključenja, zna se kad ste vi na Viberu, zna se kad su gosti, tako da, ali opet hvala vam na tome. Milice, samo kratko ne reći šta spremaš dok ja počitam što je kukolo. Evo, pokušavam da isečem ovo što tanje, zato što ću ovog jutra da probam da napravim jedan zdrav omega doručak, prebogat masnim kiselinama, zdravim masnim omega kiselinama, spremamo losos. Pa nešto će biti kao suši, ali ješćete s ruke. Tako da, bit će to zanimljivo ako uspe. Čekaj, bez hidrata je to, jel? Kako mi? Bez pirinče, jel? Pa nema pirinče, da. Što? Da ti trebaju hidrati? Ne, bit ćemo gladni. Da. Evo, Ranka nas zove, ali probat ćemo da uključimo. Ja nemam broj, sam dobio od Batos, Jelene, ona hoće se uključi. Sad ne znam kako da ja nju okrenem, da vidimo da li se i režija, Milici Pite slaže da je promo da je uključimo. Probaj nazovi. Kaže, dobro jutro, Boro, da li imate u planu ti i Milica da imate vaš kanal, nešto ste mi super svije. Svi Milica da bi ubila dušman i nek te poljubi to i bio. Nisam razumio nikako sad. Ja imam već svoju VIP viziju YouTube kanal, ali Milica, eto, nema vremena da dođe da malo snimamo. Kamera je tu, sve je tu, tako da... A, brate, mnogo je velika odgovornost YouTube. Mnogo vremena oduzima i content da se smisli. Nema poente da ti klip na YouTube-u ima više od 15 minuta i tako dalje. Treba montirati, treba ovo, treba ono. To uopšte nije lako, to kad kažu ljudi kao rade, snima YouTube. Da, brate, snima YouTube, ali to uopšte nije lako. Evo, probaj, ako je to toliko lako, snimajte svi YouTube i uzmite svi pare, pa da vidite da je lako. Znači, to uopšte nije lako, ko što nije lako, nije vojiti jutarnji,
Znam, ono, komentarišu ljudi kao, ma šta vi vojete tamo zjeba? Da, brate, ali 5 sati lajva uopšte nije lako. Nije lako sat vremena lajva, a kamoli 5 sati. Evo, ovaj, kao što bi ja rekao, ma šta, brate, obućar, šta vam samo ukuca eksere, zalepi, kao... Nije, brate, ne možda pričate dok ovaj, ne krenete. Drugo je što mi komentarišemo kontent nekih youtubera i tiktokera i mi kažemo za to da je sranje, ali to uopšte nije lako. Snimati, montirati, organizovati, ne možeš ni stalno snimaš klipove iz spavaće dnevne sobe, treba obaciti ovo, vamo, tamo, nešto što je zanimljivo. Kako smešno. Tebi išao YouTube kanal kad si vodio sa, eto, da sad, kad sad ne pominjem, kad si vodio sa... Sa Ivom? Mm-hmm. Pa, brate, mi smo imali par klipova, imali smo dosta pregleda, ali kako se zove, nismo znali da montiramo, onda smo morali da cijemo tu nekog od podrške. Meni je to malo bez veze, cijem ljude da mi oni montiraju klipove, pa da mi šalju, pa da ih maltretiram. I ono, to vreme smo već bili ono, pred raskid, tako da eto... A ti si uzao i ti imaš taj YouTube kanal sad svoj? Imam, ali još uvijek ga ne koristim, nemam vremena. Sad ja bi najviše koristi... volio da ja znam da montiram i da ne moram nikog apsolutno da smaram. Da mi pomaže, da ga pitam kako, šta ovo, kako ono, kako ono. Ali opet, znaš, treba te ono učiti, nije ni to lako. Koliko ljudi misle da je... Marija nas evo pozdravlja, kaže, najbolji ste, svako da vas pratim. Ona nam je poslala neki stari klip, Zole i Alex. Kaže, Fičko je upravo, Lola Lokić, dobro jutro svima. Ispade Blava, ako imaš ćevabđenicu, to je jedan od boljih sred, Sarana. Što fali, imaš... Ništa ne, pa naravno... Ja bih voleo, brad. Naravno, ja bih privolao da imam sad brzo hranu. To je jedna od boljih sreca Majuće. Car dobro da namuči, pa će na kraju pasti za slobodu. Naravno, pozdrav za Milicu, kaže Lola. Tanja kaže, obratite pažnju na kraju snimka gde je careva ruka bijela Maja i car. Snimak su poslali. Sandra kaže, dobro jutro, moraju Milica da rade onaj meč na TikToku. Obavezno, hoćemo. Već radimo na tome. A evo, probat ću, Ermi, reci, Batos, evo, ja sam je pustio poruku da probam da je uključim. Pa da vidimo, evo. Na pozivanju, da li je tačan broj, evo, zvoni. Pa evo da vidimo šta ona ima da kaže. Mi, evo je. Halo. Dobro jutro, to je Jelena. Dobro jutro, jeste. E, Jelena, Bora je ovde, eto, uključena si uživo u naš program. Ne gledam ti ja to. Zezaš. Da. Evo, ovaj, eto, čuli smo, pratimo i tvoje, šalju nam ljudi i pratimo, eto, tvoje storije. Pa eto, ako možeš, ako imaš vremena malo da prokomentarišeš ovu situaciju i ovo što ti, eto, ti si jedna od retkih koja javno iznosi, da kažem, od Mikši za drugara sve tako u lice i ne gledaš ko je tebi, da li ti je prijatelj ili ne, komentarišeš onako iz tvog ugla i kad si gostala ovde kod nas, takva si bila, pa eto, možda nam prokomentarišeš ovo što si sada zadnje na storiju, se to odnosilo na Aleks i Dejana i ovu situaciju novo nastalu sa Majom i Carem, eto. Pa, znaš kako, prvo da kažem, ja na svom Instagramu uvek samo iznosim svoje mišljenje. I ja, opet kažem, ja nemam potrebu nikom da se ulizavam, niti da se bojim, da se plašim, da nekom stajem na prste. Tako da sve što ja iznosim, to je moje čisto mišljenje i ne samo na konto toga što se prikazuje na televizoru, nego i van reality-a. Mislim, vi koji me pratite znate da smo ja i Aleksandra, se i družile i bile smo bliske i tako dalje, tako da ja... Pa zato sam i rekao da komentarišeš one s kojima si dobra, pa me zato zanima, eto, šta imaš ti da kažeš na tu temu, ti si eto story smo tvoji pročitali, pa eto možda nam to malo pojasniš. Pa znaš kako, ja kad sam bila prošle godine u Beloj kući, Aleksandra je bila prva osoba koju sam ja napala na kontu toga njenog ponašanja sa carem. I ona je meni onda posle prišla i rekla kako ona to sve radi za opstanak, da su joj potrebne pare i tako dalje i tako dalje. I onda me posle zamolila, ja sam sve objavila na svoj Instagram, i onda me posle zamolila da sednem sa njom na stepenice, na polju, ispred kuće, da ona, pošto je čula kako je to sve ispalo pogrešno u narodu, rekla sam kako je narod kako je optužuje za različite stvari i tako dalje, da je ispala zebancija napolju. Onda je ona mene zamolila da sednemo na stepenice i da ona kao da priča sa mnom, ali da ona objasni narodu zašto je ona to sve radila.
Tako da ja već od prošle godine znam da je to sve bila gluma sa carem. Da je previše, kako se kaže... Sa carem ili sa Derom, izvini? Sa carem, kad sam ja bila prošle godine. Aha, dobro. Krajem sezone, da. Ona je to meni pričala kako je sve to gluma sa carem da bi ona opstala u realitiju, da ona u njega uopšte ne voli. A koga ona voli? Koga je zaljubljena? Pa čekaj sad da završim ovo. Ajde. I onda posle to sve kad je ona meni ispričala i sad posle kad je ušla u vezu sa Dejanom i to sve, ona njega stvarno voli i to je sve bilo, kako da ti kažem, ja sam mislim bila ta koja je to prva rekla, sad se u njoj vidi da se ona zaljubila. A ovo sad sve sa carem što radi, to je sve gluma. Sve, apsolutno sve. I seks? Pa je li bio seks? Otkud ti znaš da svašta može da se glumi ispod... Čekaj, ti hoćeš da kažeš... Mislim, znaš kako, ljudi mogu da... Da, ljudi će sad reći ova je glupa, luda, ne zna šta priča. Ja uvijek kažem, vreme će pokazati svoje. Ima još dugo vremena do jula meseca. Ona je sinoć lepo rekla Maju lice. Ovo može da bude sve gluma. Ja možda sve ovo glumim, pa čak i ovo. Možda sam dobra glumica. Mislim, Aleksandra će se kad tad dodati, jer ona kad je ljuta, ona je kao ja, kako se kaže, brzopleta. I onda ne zna ovaj... Može nekad da se, kako se kaže, da se izda sam u sebe. A car, on kad je pijan, on uvijek svoje emocije ne može da se uzdrži. Tako da, niti Aleksandru zanima car, niti car zanima Aleksandru. Ali evo, znači, moram da te pitam ovo. Znači, ono što smo vidjeli dva puta u izolaciji, što je pisalo da je gorelo sve, onaka žestok seks, da li je to stvarno bio seks iz tog ugla? Pa iz mog ugla ne. Ne. To je, mislim, ja opet kažem, sad će narod opet da kaže da sam glupa, da sam luda, da ovo, da ono. Opet kažem, ima do jula mjeseca još fore. Po mom, kako ja poznajem Aleksandru i šta je ona meni sve pričala i kako je pričala pre nego što će da uđe u prošlu sezonu, znači pre nego što je uopšte bila priča u vezi Dejana, šta mi je sve pričala, za koga će da se zakači, da bi napravila priče, da opstane, bla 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 i tako dalje. To je osoba, znate kako, ja uvek kažem... Za ovu sezonu ili prošlu? Prošlu sezonu. Čekaj se, Jelena, čao, Filipe, jeste ti Alex, čao, Filipe, drugarice ili niste? Ko, ja i Alex? Da, jeste se posvađale ili... Ne, ja i Aleksandra se nikad nismo posvađale. Aleksandra kad je izašla iz zadruge sad letos, kad je bila u vezi sa Dejanom, ona je jednostavno, kako da ti kažem, ne okrenula leđa nama svima, znači, nego jednostavno zatvorila se i nikom se nije javljala i ništa. Kad god mi se javila, rekla kao javit ću se sutra da se ispričamo ili ovo ili ono, ili sve ona na brzaka. Kao da je jednostavno, ne znam, kao da ga je krila od nas koji je poznaju. Aha. I zato sam ja lepo rekla kad je ona ušla sad ovu sezonu, kad su me pitali, kad sam imala ono pitanja na Instagramu, kad su ljudi pitali zašto, kako, šta misliš sad o Aleksandri i ovo se što dešava sa Zvezdanom, ja sam lepo rekla, ja Aleksandru više ne gledam kao prijateljicu, jer ona je jednostavno okrenula leđa nama svima kad je krenula u vezu sa Dejanom. Ja je gledam sad samo kao učesnicu zadruge i to je to. A šta misliš, što je ostavila Dejana? Što ga je prodala? Pa, znaš kako, ja imam dve teorije. Ili njih dvoje ovo sve rade, znači glume radi para, ili su iskoristili svoj raskid da bi zaradili novčano na tome. Da. Evo ljudi pišu, jako imam i na Viberu, kažu da je teško odglumiti skakanje do plafona onako i onaj seks. Da je to nemoguće. Pa dobro. Vidjet ćemo, vreme će pokazati svoje. Ja sam rekla lijepo, druga stvar koja se dešava u zadruzi je da Dejan Dragojević ulazi. Do jula meseca on itekako tu. Da, eto, jedno čekamo da vidimo i to. Jelena, ti kad god budeš mogla, ti to pisat ćeš nam, eto, imaš i naše brojeve. Ako imaš neku zanimljivu, da kažem, neki zanimljiv komentar... Teoriju ili informaciju? Ja moram samo jednu stvar da kažem, što je jako zanimljivo u ovom svemu, a to je sad trenutna situacija što Aleksandrina mama i njena sestra iznose
Njena sestra je bila u emisiji kod Dušice, to sam gledala na Instagramu ovim snimcima i rekla je kako Dejan je stalo negde putovao, stalo je negde išao, ona je sedela kući i tako dalje. Pa onda posle drugi dan, sutradan, odmah je otišla u red kod... Pandi, Kendija. Kendi i Jana su vodili emisiju. Onda je rekla kako Aleksandra nikad nije bila, kad su oni upitali jel vam se ikad ona otvorila i rekla za njihove probleme, onda ona rekla, znači skroz drugu priču, kako su oni stalno bili skupa, kako ona nikada nije, uvek je bila sa Dejanom, nikad nije bila sama, oni su samo jednom otišli na ručak, ona i njena mama i sestra. Pa onda posle sinoć, juče sam gledala jedan snimak gde njena mama iznela kako Aleksandra je stalno bila kući, gore na potkrovju, sedela je, bila je kući, gledala filmove i čekala Dejana. Pa čekala, koja je priča? Jeste je ona bila stalno sa Dejanom pa niste mogli pričati s njom ili je bila stalno kući? Ljudi se tako gube, oni... kad su se već dogovorili da sve odglume, pa onda lijepo sedite pa se lijepo dogovorite, a ne jedan dan, jedno sutra, drugo. Čas je stalno bila sa njim, nisu mogli da pričaju sa njom o problemima, pa čas stalno je sedala kući, on je stalno putovao. Razumeš da ti pričaš? Znači, evo ukratko ti hoće kažeš da su u dogovoru Dejan i Aleks? Da. Zajedno sa njenom mamom i sestrom. Aha, a ovo što radi sa carem... Da li je to znači taktika obostrana i sa careve i sa njene strane ili neko ima emocije? Čekajte, jeste, ajde sad vi ste bili isto učesnici, svo troje. Jeste vi videli ikada da dvoje ljudi sa tako, kad je ona iznela, kad su njoj saopštili da je Dejan nju ostavio, ona je bila mrtva hladna. Da, kao da se ništa ne desi. Sedela je pored cara kao da sede, Bože me oprosti, na groblju. Na sahrani negde. Nikakve emocije, nema ništa. Oba dvoje, znači Aleksandra i car su pokazali kako se ponašaju kad su zaljubljeni. Razumete? Njih dvoje uopšte se ne ponašaju kao dve zaljubljene osobe. Da. A evo videli ste juče kako car puca. Čim malo alkohola, on ide tamo gde emocije ga trzaju najviše. Kod Maje. Isto druga stvar, ja sam... Pa naravno. A ja sam dobijala isto dosta snimaka gde car ide po kući i stalno peva Dalili pesme što je pevao kad su bili u vezi i tako dalje. To su, mislim, opet kažem, to su stvari koje se možda ne emituju kad ide live i tako dalje. To su ljudi koji prate reality. Da, i onda, znaš, šalju mi tako te snimke. Znači, on i Aleksandra veze sve zume. Da. Hvala ti, Jelena, što si nam se javila. Uvek, eto, možeš da se javiš i da prokomentarišeš, pratit ćemo tvoje storije, pratit ćemo tvoje oglašavanja, pa... Tu ćemo ostati na vezi. Pozdravljajte Filip i Milica i živjela sve najbolje. Hvala, pozdravim. Hvala, čao. Evo, čujte, eno, ko ima, kako ima svoju, ako ima svoju teoriju. Pa, je, 100 ljudi, 100 čudi, 100 žena, 200 sisa. Da, i... Tako da svako ima prava da iskomentariše u svom fazonu, svako ima prava da podržava svog zadrugara koga gotivi, to je najnormalnija stvar. Ne mogu svi da vole mene, ne mogu svi da vole Boru, Milicu. Pa naravno. Nekom se niko ne dopada od nas, neko voli jedno, neko voli sve. Ali kako se zove, poenta je da svi imaju drugačije mišljenje i da ne možemo mi sad da se nešto... Okej, drugo je kad neko komentariše nekog na ružan način i na način koji ne bi trebao, jer smo ipak i voditelji, ali što se tiče zadrugara, mi uglavnom čitamo sve komentare, da li dobri, da li loši, naravno, sve osim vređenja na nacionalnoj i verskoj osnovi, sve ostalo možete da pišete, tako da sve čitamo. Da, evo, stigla je poruka, upravo kaže, pozdrav od nas, nebitnih za vas u studiju. Šta? Sebastijan kaže, jer je realno šta priča Jelena, ova skakala do plafona u izolaciji, ona tvrdi gluma, a u koga ona forta, ne razumijem kako može to da se glumi skakanje do plafona. Ne znam zašto Sebastijan kažeš od nas nebitnih, da ste vi kao nebitni. Vi ste nama svi gledalci i jednako bitni sad, samo redosledno čitamo. Pa on kaže da su kao on, da je nebitan, su gledalci koji nas. Kada su mi rekli to? Pa ne razumijem šta je htio kažem. Onda stiže poruka od Snežane. Sneža kaže, dobro jutro, car je pao mojim očima, a verujem i mnogima. To je jedan alkos, teški, neradnik, kockar, ama baš nijedan kvalitet. Da, nevređan krompir, ni krompir u kaputu više nije. Fuj, Jelena, e, Batos, e, Lupa. Pa dobro, svako ima pravo da misli šta hoće i da... Da.
da kaže svako da ima pravo da komentariše. Stigla je poruka jedna koju sam eto malo pre pročitao, samo da vidim. Savina poruka. Šta kažu, mat? Malo pre sam tu poruku pripremio. Pa za Savina su napisali, ali mnogo poruka stiže. Ali evo kaže, dobro jutro, dragi, moj veliki pozdrav za moju braću Filipa i Boru, voli vas Hamza iz Beča, pozdrav za Milicu. Pozdrav, kođe. Brate moj. Pratio sam za Dogoriziju, super ste bili, uvek mi ulepšate jutro sa najboljom emisijom uz kaficu. Filip i Boro, sve pohvale za vas, stvarno najbolji ste voditelji. Hvala Hamzo, brate, vidimo se u Beču uskoro. Imam jednu rečenicu kako glasi, živi život, zezaj krizu, jer ovaj život nema reprizu. To je jedna jako, jedna kao izreka. Hvala, bravo, bravo Hamzo, brate, živi život, jer nema reprizu. Bravo, brate. Dakle, da kažete. A onda kaže jedna poruka, dobro jutro svima, prelepi se svi, mislim da je Aleks uopšte nije trebalo da ostavlja Dejana i upušta se u vezu sa carem. Pozdrav Zoki iz Markovca, Slovenka. Na aparatima. Ispade Bilal debilal. Ova Jelena Batos... Potrefi ko Zorica Maković prošle godine zadelili Dejan da su se sve vrijeme dogovorili. Pozdrav od Zokija. Nek se ona uda, uđe u zadrugu pa nek glumi. Pozdrav od srca od Zokija, pozitive. Eto, svako ima svoje mišljenje. Evo, mnogo se ljudi palilo posle komentarisanja Jelene Batos. Kaže, ne pitajte više Jelenu da komentira. Žena je dobro. Boro, čitaj poruke, zdravo je svima, bravo Milice, što si Sanji skresala sve u lice, bravo. Dobro jutro, što se tiče zadruge, sve više kopije, totalno ništa novo, trebalo je nešto promeniti i uneti. Ljudi, uključit ćemo s poslem. Ali ljudi, evo, koliko je novih zadrugara dobilo priliku, novih ljudi, da, novih evo, lica? Evo, baš to kaže, kao trebali ste nove ljude. Puno nebitno da vas gledam svako jutro, bilo bi mi dosta za vas, nema pozdrav svima, pozdrav Milici i tebi. Malitra. Pa ali, da, ugledali su koliko novih, ja ne znam, pola imena. 15 ljudi je pobeglo. 15 ljudi je pobeglo. Da. Kako nisu dobili šansu? Dobili su šansu, brate. Samo što, ne znam kako to ni da definišem. Da. Evo, ljudi nisu spremni. Ljudi misle da je zadruga za jebancija, da je to ovo. Te, brate, to je stvarno psihička igra, brate. Razumeš? Pored toga što je i fizička, sjedanje za stolom, vamo tamo, slušanje svakakvih priča, sve to utiče na ljude. Da, evo stiže poruka. Milica, prvo pitamo našu Mici, dokle si stigla i pitate, Jelena, da li peremo mi povrće u stvari kad spremamo? Ne, nikad u životu nisam oprala povrće, ne znam ko još pere povrće. Filip je udarati lančić u bubicu, meni se ovo raspada, boli me uvo. Moram i ja jednom da omašim u kuhinji. Ovaj losos. Losos. Je raspadnuta riba, ali mislim da će biti ukusno. Da, evo stiže. Molim vas neki gledalac koji je pisao malo pre poruku za Savina i nešto da je Filip ga upoređuje nešto s Brendonom, samo da mi napiše poruku da pročitam. Šta? Jer ne mogu da, ne znam da bi se izgubila ta poruka. Ne upoređujem s Brendonom, nego bi rekao da bi volao da imam Savine i Brendona u sebe 24 sata, brate. Da ih vodiš po ručkovima večerom, ne. Nego da ne, da idu sa mnom, brate, se zajebam. A nešto da, neki komentar... Upoređuje koga, to mi top. Sebastian kaže, da li bi mi, nas troje, mogli da komentarišemo glumu skakanja do plafona? Za mene to nije gluma, ne može ono bude onaj seks pravi bio. Pa, ja isto mislim da je seks. Kaže, ej, Biljana Radulović, odlična poruka, kaže, da nema cara, pomislili bi da se oni tamo stvarno vole. Navodnici mi smije se, znači... Cari, kod... A to je ono što mi pričamo, brate, da nema gram zdrave emocije nigde. U kući, trenutno. Ne postoji. U ovoj kući. Osim, brate, Miljane prema Zori. Ja mislim da je to stvarno da. Emocija i onaj par, ovaj dečko, Mark... Koji? Ne znam i mene, kunim. Za koga? Koji dečko? Što su nastupali za druga vidi, što rekli su jedin normalan par. A, jaj. Zaboravio, Skerić? Ne, breš. Ne. Crnogorac, dečko i ova djevojka mlada ova. Kaže, ko je ova Jelena, sve realno priča, sve se koristi zarad novca, seks je njima kao dobar dan, kaže Srđan. Evo, neko i podržava mišljenje Jelene Batos. A poruka, evo... Bora, pročitat ćeš i sljedeću poruku, idemo kratko na reklame i da vam ja poslužim ovu splačinu. Svaka čast Božiću, svaka čast Lososu, ali šta ja imam od toga kad se raspao?
Ovo je dimljeni losos, puno košta, tako da sigurna sam da će biti ukusno, a sigurna sam da umjesto sa kineskim štapićima ćete ga jesti kašikom ili viljuškom. Šta vam je draže. Tako da ću ja morati ovako da priđem kolegama i da ovako svako uzme po jedno, ovako vidiš, ovo ti je lososić. E, sad staviš ovako usta, izvoli. Lososić. Lososić, evo ovo je kašika, a viljuška, ali morat ćeš... Ajde, pošto ti mi se potiš, ja sam samo teo da probam, jedi ti. Ne, pa ješćete, ne mogu ja to sve, to je puno kalorija. Pa dobro. Kako se jede ovo? E, pa tako. To je, znaš kako zovu onu rasurena musaka, ovo je rasureni suši. Da. A ovo je znači, ali si sve spremila? Da, to je to. Ja sam, gotovo, eto, probaj ti postiš mico. Pa zašto ja, pa ne mogu ja to sve da pojedem. Pa dobro, pojedi jedno, dva, pa to mjesto mene, ja ne mogu. Tako da ja sam probao ovo da napravim. Očigledno moraju da budu oni tanki kao karpaćo fileti. Ja sam ovo probala da sečem i zato sada sve leti. Jer nisu fileti. Ali nema veze, mislim da je ukusno, da je dobro, da je zdravo. Vidjeli ste otprilike kako se pravi. Stavite, možete, avokado, krastavac. Meni je sve veliko, postim sve mi visi. Uzmi mici, probaj, molim ti, ti tvoj specijalit. Probat ću, naravno. Ću probati, vidi koliko je dobro. Nisam ni aplauz dobila. Ali nema veze. Bio? Nisam čula. Nisam čula od silikona. Možda zato što se tiho čuje. Nisam čula od silikona. Aplauz. Šalim se. Šalu na stranu, eto, to bi bilo to od mene. Ne mogu ni ja uvek da budem sjajna baš u kuhinji, ali mogu da budem lepa u kuhinji. Ali zato ću ja spremiti. Već, svi smo ovde sutra, tako? Da. Sutra ćemo spremiti, ja ću spremati. Kako smo svi sutra? Ne, ja nisam. E, hvala Bogu, dobro. Jesi sreda, bre? A, nisi. Sutra ću spremati nešto lepo za vas. Pastrmku, pošto Đuki spoja za slavu. Nemoj ti više ribu, viš da nam ne ide s ribom. Ide mi, bre. Tebi se raspala riba. Ti si pržio ribe bez glave, a prže se s glavom. Meni se losos raspao. Mi moramo da dovedemo nekog stručnjaka za ribe. Savi je stručnjak. I stručnjaka za puževe. Tako da ukoliko nas gleda neko ko je... Ko zna puževe da sprema na italijanski način. Puž mi u kolima. Zamislite, juče ja odem kod Kineza da kupim ukrase za jelku. I kaže mi Kinez, stavlja ono sve u kese. U Boga mi 4000 kod Kineza sam pukala, ništa kupila. Na šta bre? Skupi se Kinezi. Pa kako nisu skupi? I još sam kupila lampice, ja mislim da idu u struju, ono treba baterija, nemam baterije. Poludela sam. 4 soma kod Kineza i kaže Kinez za 4 soma poklon. I ubaci mi nešto u kesu i ja otvaram ono puž. I posle i meni puževi spori. Pa kako ga je brzo ubacio u onu kesu puža od stiropora? Ukrazo, ponela sam ga, vozila sam ga u kolima ovog jutra, pa ću posle otići do kola da izvadim puž. I viš kako mene puževi oči? Probaj, Mici, jade za mesto, ja početam jednu poruku. Strašno, probat ću, čekaj, pričam. Jedem rukolo. Da jede Filipa ću ja, kao što ostane. Znaš, šalim se. Da jedem rukolo. A šalim se, bre. Tako da, neko ko zna, ko se bavi, ima onih restorana kao samo fish bar ovo ono, neka nam se javi na Instagram, ne gledam ti ja to da dođu malo da nam objasni o tome kako se sprema riba, kako ovo, kako ono, pošto mi očigledno baš i nismo stručnjaci, ali se trudimo da ugostimo ovde vrsne kuvare koji će vam pokazati kako se to radi. Posle njih nas je bukvalno sramota, i mene sad sramota, da mi spremamo, ali eto, trudimo se. Ne zove se džabe rubrika, neko on ti ja to. Ja zaista sve što sam ovdje do sada skoro spremala, ne znam da li sam ikad nešto od toga spremala, jer sve gledam te neke recepte sa... Evo, Ermina kaže kad ćeš njoj, što nisi njoj tako nešto spremala kad je bila kod tebe gost. Ovo se raspalo, Ermina, tebi sam spremala supicu i tortilju, boga mi smazale smo je... Evo, našla sam poruku za Savina. Dobro jutro, dragi moji Filipe. Ne diraj Savina, ne upoređuj ga sa Brendonom. Savin je preinteligentan dečko, stalno ga prozivaš, znam da je šala između vas, ali ne ismevaj ga. Zadruga je grozna, Alex mi je bila favorita, sada nemam nikoga, vidjet ćemo do kraja kako će
biti. Kaže, Boro, ne volim kada Filip stalno proziva Savina. Pravi šalu na njegov račun. On je divno i lepo vaspitan od detence. Prepametan. Ja sam pisala da ga ne upoređuje sa Brendonom. Pozdrav svima, Milice, predivno sprema jela. Svaka čas, ljubim vaš. Gospođo, ne kapirate, ali? Ne kapirate, oni se šale. Ali gospođa je sad rekla, znači Savin je inteligentan, a to znači da Brendon nije inteligentan. Brendon je purpurno stvorenje i biće. Brendon ni malo nije glup, Brendon je itekako inteligentan, ali nisi uopšte u tom smjeru govorio. Nisi ga ni vređao. Nego da su obojica zanimljivi i da mi nikad ne bi bilo dosadno s njih dvojicom tu. Jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Ermina bi najbolje bilo da se preseli u Beogradu, radi u salonu, jednu Svenu, ona, jednu ja, i da nas Bog vidi. I ovako u salonu kao reality. Ja bi napravila reality u salonu, evo, bukvalno da snimaju kamere 24 sata štalj. Vi ne znate, evo, da vam pričam razgovor jedne klinke. Sluši klinka 18 godina, šta priča. Ja sam stavila malo hijaluron u jagodice i ovdje u čelo. Rekla mi doktorka, ako me mama bude pitala šta sam radila, da kažem da sam radila PRP, zato što mi mama ne dozvoljava još uvek da radim. A u usne sam stavila Juvederm, to je najbolje za usne. Ja sad sam batalila izlaske, izlazim već 5 godina, ono, preterala sam malo, a ne samo zbog alkohola, već i ono drugo. Sad moram se posvetim zdravom životu. Ono, baš sam u depresiji. Previše sam pila i sada sam promenila sve. Znači, nema više izlazaka. 19 godina, 18-19 godina. I ono, sada sam ovog mog momka i tu mu se pojavila žena. Ja sam mi rekla, alo, idi kući, čuvaj decu. I onda posle kažu reality ovo. I takve klinke, eto, tu su uglavnom teme što one pričaju. Ja samo, ono, očni živac me boli, ovaj, od tako nekih priča koje klinke pričaju i šta rade. I posle kažu reality, u realityu se najgore stvari dešavaju. A reality na polju 10 puta gori. Znači, samo što se ne snima. Tako da ima toga i na polju. Snime ih na foru. A evo stiže mnogo poruka. Ima, kaže, pozdrav iz Zagreba, ekipa Milice Kraljice, nemoj da glalamiš na Boru. Juče je bio u Zagrebu Dejan i David. Filipe, nemoj da strašiš Paulu, stvarno se nasmijem, gledam u kući tvoje klipove. Dobro jutro, Milice. Evo, car je rekao, jedino prema Aleksandri ima emocije, kažu. Šta kaže? To je sve careva igra. Zaslužuje car čednu Aleksandru, Maja je bolji čovjek od Aleksandre. Milice, prelepa si, zaista sam ponosna na tebe, kaže Snežana. Hvala, dobro jutro, Milice, Boro, divnice, Zana, Aleksandra, dno dna, car i jeste, jeste zaljubio Aleksandru kao tetre. I zaslužuje jedno drugo. Gotivila sam cara, ali se srozao s Aleksandrom. Da li Aleksandri ručni rad, neku noć bila gluma? Fićo, dečko se preziva Dragić, jedina osoba koja je krenula putem većine. Put većine je lak, a nas je težak. Sinclair, Herman Hesse. Aha, Ivan Dragić. Da. Jeste, nama je drago zbog Ivana Dragića, a i drago nam je da vam se dopao doručak. Da, iskreno, okej. Okay. Da, super. Da. Eto, može biti kao i neka salatar, ne mora da bude teronice. Ovo je top obrok, brate. Nego ljudi, brate, dok se ne prežderu njima, ovo ti je top. Da. Ovo je zdravo, ovako treba da jedeš, Boro. Rekao si, od nove godine menjaš odluke. Zdravo, nego mnogo je teško stvarno navići se da ne jedeš hleb, da ne jedeš neke stvari. Ja, na primjer, prošli post mi je bio, znači, katastrofa. Sve sam se vatala za mleko, za jogurt, za jaja. Tako su mi se jela jaja, Bože. A ovaj uopšte ne pomišljam na hranu. Znači, ono, pa ljudi ne kapiraju, momenta... evo, to sam objašnjavao i Paoli. Ti kad jedeš ugljene hidrate, ti imaš osjećaj da si se više najao, ali si brzo ogladniš. Razumeš? Plus hidrat, 1 gram hidrata ti zadržava 2,7 grama vode. To je glikogena. Jer hidrat ti se taloži u glikogenske rezerve. I ti kad napuniš telo, to je glikogenske rezerve, glikogenom, tebi svaki gram tog glikogena zadržava 2,7 grama vode. Zato sam ja sad ovako fit. I ljudi kad prestanu, to je kad smanje unos hidrata, praze se ti rezervari glikogena i gubiš vodu. I zato ljudi na početku brzo smršaju. Jer izbaci i tu vodu koja je vezana za taj glikogen. E, to je istina. I onda posle kažu, što ne mršavim? Pa
brate, ne možeš ti da mršaviš ovako, nije to brijanje, obriješ i kao to je to, završio si. Nego to se ima, to je proces. Razumeš? A i proces je i naša emisija, moram da kažem da ostanete uz red, da danas imamo ozbiljan VIP u studiju. Odlični gosti, budućnost, šta nas čeka u budućnosti? Malo nešto za muškarce, tako da ostanite uz red, a mi sad idemo na... Jel idemo? Režija? Idemo.